Ćao ljudi, ovdje je Marek i dobrodošli u novu epizodu Srpskih klipova. U ovoj epizodi bih hteo da pričam o mojim prvim utiscima o Bratislavi. Pošto sam ja ovdje se doselio pre 13 dana, ne mogu još sad onako da definitivno zaključim neke stvari, ali sam sigurno stekao neke prve utiske i to bih hteo da pričam. Dakle ovako, počnimo od javnog prevoza. Uglavnom poredit ću sa Novim Sadom, pošto je to jedini grad s kojim mogu da poredim. Tako da ovako, Bratislava ima trolejbuse, tramvaje i autobuse. Nema toliko, na primjer, puno linija kao Novi Sad, autobuskih, ali zato, na primjer, ima mnogo više linija kad se dodaju i tramvaji i trolejbusi. Autobusi su im svi su im novi, na primer, trolejbusi su im stari, ali zato imaju najudobnije sedišta, imaju kožna sedišta, da, trolejbusi imaju kožna sedišta, to nigde nisam video i tim sam oduševljen. Recimo, prilično je jeftino za Evropsku uniju, za studente, 30 evra, karta koja traje 3 meseca i pokriva i trolejbus i tramvaj i autobus, tako da je to prilično jeftino, mislim, za Evropsku uniju uopšte. Zato što i ne kasne dosta često, tako, ako se dobro iskombinuje, svakih 5-10 minuta ima neki javni prevoz, tako da je prilično dobro i linije dobro su pokrivene i to mi se sviđa, tako da to mi se jako sviđa, dobro, to sam ti rekao. Uglavnom, grad je mnogo mirniji nego Novi Sad, sad to bi mogli da uzmemo i kao dobro i kao loše, zavisi sa koje strane se posmatra, ali Novi Sad ima taj neki switch, kako da kažem, pošto dan je dosta jako miran, uglavnom, a noću ima dosta razvijen noćni život. Pa u Bratislavi to nekako nisam baš ni video da ima taj neki noćni život kao Novi Sad, ali zato je jako miran za život i prijatan, na to sam mislio, prijatan je i prijatan je jako za življenje. Dalje, jedna stvar što, ne mogu da kažem da zameram, zato što na neki način nije grad sam kriv za tu stvar, ali ja u Novom Sadu sam svaki dan vozio bicikl, možda su neki vas me videli na biciklu, svaki dan peške, skoro nigde nisam išao, bicikl mi je bio glavno prevozno sredstvo. I to je zato što je Novi Sad jako biciklistički grad, ima i razvijene mreže tih biciklističkih staza. Dobro, ne samo to, ali jako je pogodan za vožnju biciklom. Dok u Bratislavi to baš nije slučaj, zato što je na brdovitom terenu. Ne baš kao Beograd, ima više, nije baš toliko, ali ima ipak brda. Tu gde ja živim, to je baš to kao gradsko brdo, ali ima još tu par manjih brda i onda to sprečava taj neki biciklizam, a i u ostalom biciklističke staze su skoro da ih nema, tako da nisam ni nosio bicikl, to je malo bilo nezgrapno, a i ne planiram da kupujem, zato što već imam tu pokaznu, ne znam da se to pokazna, ne veze, za gradski prevoz, tako da mi je to okej. Dalje, sviđa mi se to što jako vole da brendiraju svoj grad. Trude se jako da naprave od svog grada brand. I to je nešto što kod nas se također radi, ali ne u tolikoj meri kao ovdje. To sam zaboravio oduševio što, iako Bratislava stvarno nije velik grad, tako kao Novi Sad, samo, da kažem, malo gušće naseljeno, zato što je ipak glavni grad, tako da to je grad veličine Novog Sada, uopšte nije neki velik, ali trudi se stvarno da, ne kažem forcira, nego da neko širi svest o gradu kao brendu. Cijelo imaju taj neki svoj minimalistički logo koji tako dosta često stavljaju, koji je u stvari kao minimalistički prikaz Bratislavske tvrđave, što je jedan od, u stvari najvjerovatniji, najznačajnija zgrada u cijeloj Bratislavi. I to je, na primjer, tako na svim autobusima, na svim
tako nekim mestima stave, i čak i na onim sedištima, na tapaciranim sedištima imaju tako taj naštampan, taj minimalistički logo, radi se stvarno jako zanimljivo kako to rade. Sad da ne ispane samo da samo hvalim, pošto ne je bilo realistično, mogu bi malo i da kudim, pošto, mislim, neću ništa da pljujem, nego prosto ću govoriti šta sam ja stekao utisak. Isto kao i u Novom Sadu, neka mesta koja su bukvalno na 50 metara od samog centra, stičem utisak kao da su na nekoj periferiji, tako uopšte nesređeno i uopšte nemam taj utisak da je bukvalno do 50 metara od samog, onako, samog tog starog grada, tog starog jezgra, isto kao i u Novom Sadu, imamo tako mesta koje su bukvalno 50 metara od glavnog trga koje ne izgledaju uopšte kao da su bilo gde blizu centra. Tako da to je jedan od nekako većih problema. Mislim, nije problem, nego nekih mojih većih zamerki. Za sad, naravno, pošto sam samo 2 nedelje, ne mogu ništa da spoznam još. Sviđa mi se to što imaju, sad će biti malo glupo da kažem, ali dobro, glavni je grad, tako da to malo podrazumeva se, imaju te shopping centrove koje su mnogo dostupniji nego u Novom Sadu. Naprimjer, u Novom Sadu ima taj Big koji nije u centru, nije na periferiji, ali ipak peške se baš ne stiže tamo tako lako iz centra, a busom ipak je to neka vožnja 20 minuta. Ovdje u Bratislavi, dobro, nije ni to u centru, ali je bukvalno, pošto je centar grad odmah na reci skoro, i bukvalno odmah preko reke je taj jedan ogroman trž, vjerojatno jedan od 2 najveća tržna centra u Bratislavi, tako da to je dosta dobro sređeno. I da, uglavnom to su ti neki moji prvi utisci, vjerojatno ću postaviti video posle kad se završi ova akademska godina, tako da vidim kako su moji utisci sad i kako su moji utisci tad, tako da, pošto će dosta ga promeniti još, u stvari čak još nisu mi počeli predavanje, tek mi sutra počinju predavanja, tako da ne znam, vidjet ću. Ovo su moji prvi utisci, hvala što ste gledali ovu epizodu, mi se vidimo sledeći ponedeljak, ćao!